Ali tamo... Ova akcija traje 2 dana. Prvi dan penjemo se na najviši vrh Stare planine u Srbiji. Sviđor. Hoće da se namesti. Malo mraka treba da se... Pa to uvijek možete da očekujete. Oko nas je stvarno prelepo. Ovi konji dole su bili baš zanimljivi. Vreme nas je poslužilo, što je jako bitno, ljudi zadovoljni, pozitivna energija uvek tu prisutna. Sve u svemu akcija uspela.